Pozitori, pozdrav gameri, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Danas ćemo imati Skywars na Minecraftu i evo, ovo je znači prva epizoda Skywarsa. Znači nisam, nešto mi se ne igra Skywars, tako da ovo sam samo upalio, zato što nemam šta snimam. Prvo sam teo da snimim Hunger Games, pokušao sam da snimim i toliko sam se izvirao, znači lik me ubije, znači ubije me. To ne onako, nego iza leđa. Naravno, sad ti kažete šta iza leđa, to nije ništa. Ovo ono, pa brate, da ti imate metalni mač, ja bih vas pitao da će neko da vas ubije, ali neće da vas ubije. Ja, nema veze. Što se kačiš sa mnom? Odnosno sam ja toliko borio. Što je s onim likom? Da ga skinem samo. Šta mi je? Natrag! Ne! Ne bre! Ne, imamo mi još jednu partu. Znači možemo sad neće da pobijem, tako da... Ja se izvinjavam. To mi reci, ovu mapu volim da pobiđu. Ja sam u ovoj mapi pro. Šalim se. Ne znam se ko je pro, ko je gej. Šalim se. Znači, stvarno kad... Vidite, na primjer, lupam, uvijek idete uzmete ovdje, zato što uvijek dobijete za stvari. Znači, ko ovaj banglavi čovjek što je sad otišao odmah na sredinu, a ovo ostavio koga šiša. Pametno. Što to nekad i nije pametno. Tako da, uzću to, leba, nije, leba. Opa, ja sam ovdje. Dobro opremljen, samo što mi je. Gdje su knjige? Evo ih. Ako da si ja zagradim sad ovako od ovih budala. Da bi mogao tu lepo da napravim da se začaram. Tako da se zna. Aj sad. Daj brate nešto slabije. Znaš šta, ja ću prvo često. On će. Uzet ću njega 9. Ovo ću. Znaš šta?
Javo. Moći im da... Auuu! Ali ću sad otkrijem neko, brate, kad picam onako na... Ima da beži kod dvorska luda. Leba moja. Znači ja lepo u novu iskoristim. Gdje su igrači? Ima igrača prvi. Eno ga nam lik. Pa nećemo se rađemo. Prijatelju. Budala. Doj. Dobre, evo ti bre, natrag. Znači, znate šta? Ovu partu smo pobedili. Tako da ako vam sviđa video, ostavite like i subscribe. Inače, ovo je prva epizoda na mome kanalu. Tako da, ako želite nastaviti da snimam Skywars, stavite link u deskripciji. A do tada, veliki pozdrav od mene.